priči, nisam ja ni video još tad. Jebati budžet. Uopšte da postoji. Pa tad kad si ti počeo, sljedeći mali budžet toliko, ide Dejanu Dragoviću. Uf. Što se tiče Dekija, mislim da upoznao sam u trećoj sezoni jednog Dejana, u ovoj sezoni sam upoznao drugog Dejana koji se vratio na onog iz treće sezone. Mislim da... šta da mislim više? U pičku u matri. Ne znam, teško mi je uopšte da mu bilo šta kažem, da mu bilo šta pametujem. On najbolje zna u životu šta radi, kome se vraća, šta oprašta. Moraš da znaš da u nekim situacijama ozbiljno izgledaš kao neki psihopata, kao neka osoba koja je se zaklela na nešto, brate, na što mora da... Znaš ono, kao neka, brate, ne znam ja, ajde, neću da ulazim u bilo šta što ne trebam ovdje da izgovaram, ali jednostavno, imali smo dosta sukoba, svašta smo znali jedno drugom da kažemo... Čekaj, molim te, Sandi. Svašta smo znali jedno drugom da kažemo i šta mislimo i šta ne mislimo i eto, u takvoj smo situaciji bili. Ove godine sam rekao da ti ne zameram ništa jer znam u kakvoj si situaciji bio i u kakvoj si trenutno situaciji. Eto, nisam, hvala Bogu, možda ni čuo neke stvari koje si rekao za Jovanu. Drago mi je zbog toga što nisam čuo, ali opet ti kažem, opraštam ti to. Opraštam ti to, šta god da si rekao, jer te negdje na neki način i razumijem i shvatam. Ne želim to da se, ne želim da se to ponovi, niti da dolazimo ti ja u takve situacije, jer ne bi bilo dobro ni po mene ni po tebe. Mislim da, eto, ja tebi ne mogu da zameram što si se ti sa svojom... Ljudi! Što si se ti sa svojom bivšom ženom pomirio, taman poslao, niti ovdje bilo ko aludira da li se vi, da ćete vi da budete zajedno ili ne. Ovdje sam ja ove godine da komentarišem. Ko mi zamera, zamera, ko mi ne zamera, hvala mu na tome i drago mi da neko i eto posluša moje mišljenje. Jednostavno, svidio mi se onaj Dejan koji je bio kada je bio sam. Jednostavno, ta neka energija posle onog svega što smo vidjeli i proživjeli sa tobom, na žurci, vamo tamo, da li je to onda bio lažan Dejan, gdje sam ja pitao i Dalilu u jednom trenutku da mi ona rekla da, to nije taj Dejan, on se folirao sve vreme, ovo je taj Dejan koji je sad trenutno, tako da meni je žao ako je to tako. Cenim i poštujem tvoju porodicu, drago mi je da su me ovdje pozdravili srdačno, kao i tvog brata, eto, i s njim sam proveo ovdje neko vreme, cenim ga i poštujem, tako da, žao mi što ti se ovo sve dešava. Sam si sebi kriv, sam si sebi dozvolio neke stvari da uradiš. Mislim da si ti ovdje, kad kažemo da nisi svjestan neke stvari, mislim da si ti ovdje iskreno najsvjesniji, da tako kažem, cele ove situacije i da ti odlično znaš šta radiš i da jednostavno ti preko svojih osjećanja i svojih emocija ne možeš da pređeš. Mislim da ti ne igraš igru sa ove strane trenutno u kojoj se nalaziš, ali jednostavno mora da znaš da neki ljudi to ne podržavaju, znam da to tebe ne interesuje, ni ne treba da te, da kažem, dotiče, ali opet moraš da budeš svestan neke stvari da su ti ljudi bili uz tebe dok si ti bio u tom nekom rasulu, gde su napolju, kao što si čuo juče, Jackson kaže, Keva mi plače, ko zna šta je napolju, ljudi plaču, verovatno, i po ulicama, i po trafikama, i C-marketima, ne znam nije šta je da ne jedem govna, ali mislim da su se ljudi mnogo razočarali u tebe, tvojom ovom odlukom koju si uradio. Mislim da ta odluka neće ti doneti dobro, mislim da sa njom nećeš nastaviti dalje. Mislim da ta devojka ima totalno drugačije planove kad izađe odavde. Nažalost je to tako, to moraš da prihvatiš, kad tad ćeš to prihvatiti. I verujem da ćeš jednog dana možda, ako budeš živio u Beogradu, i pozvati me i reći mi da sam bio za neke stvari u pravu. A isto tako bih volao eto, da negdje možda i vidim, znaš kako, da sam ja video iskreno pokajanje, iskrenu žal za tobom, sa druge strane, ja bi onda to rekao, brate, stvarno, onda svakom času što je prešao njoj to, preko toga, iskreno se pokajala, iskreno je, razumeš, oprostio je i on iskreno, ovo je postala jača ljubav nego što je bila, razumeš, nego je, brate, ušli ste u nešto šta, mi je bre? U šta jedna strana, veliki budžeti, priča vam drugari, prijatelji. U šta jedna strana uopšte ne veruje, koja jedna strana uopšte nema emocija, koja ne može da te gleda očima, to ti najiskrenije govorim ovako, prijatelj. Mislim da ne želim da uopšte razmišljam o nekim posljedicama koje ćeš imati, ne želim da ti se desi nešto loše. Opet ti kažem, ja mogu eto da kažem da si ti pametniji i inteligentniji od mene.
u dosta situacija i jednostavno mislim da sam najbolje znaš šta radiš. Dobro razmisli, bili su ti tu i roditelji, rekli su ti sve što su imali. Ti si poslije toga opet, da kažem, nastavio po svom. Opet, eto, to je pokazalo da ti imaš svoj stav, da niko ne može to da poremeti. Nemam pojma, brate, vidiš šta ćeš, kako ćeš, ajde ovdje da ne kenjam puno. Bo nema šta, ali, nego znaš kako... Mislim da nisi zaslužio trenutno sa moje strane, poslije svega, opet ti kažem, ne zameram ti neke stvari, ali da nisi zaslužio neki veći budžet, zato što, eto, bio sam bacio onaj dan na Zoricu, one pare kad je bila kao muzika, malo smo se šalili, tu je Dalila skupila te pare, šta je radila s tim parama, ne znam. Uzela ali eto, sebi. Eto, uzela si sebi, tako ne, da, tako da si, tako da, eto, toliko. A kad dođeš do kaži. Odlično, harmonik. Uglavnom, opet se vraća ta priča, ono, već me muka, ono, Dejan ovaj, Dejan ovakav, Dejan 1, 2, Dejan 3, Dejan 6, Dejan 7. Ne znam koja je to razlika između mene velika od pre dve nedelje i pre mjesec dana, kako dubli period ide. Verujem da je velika razlika, psihički... što se tiče tvojeg prijateljstva sa Đedovićem i Sandrom i ovim ono. Ja sam i tad komentarisao da si ti u tom trenutku sebi krčio put kada Lili, ograđivaći se time da kao hvala vam svima što ste bili uz mene, ali kao eto ne možemo više da se družimo, zato što ti ona zamerila, u nekim trenucima prebacivala i napadala tvoje prijatelje, gdje ti nisi mogao da reaguješ, gdje su tvoji prijatelji napadali nju, gdje ti opet nisi mogao da njima kažeš nemojte tako zato što su eto bili uz tebe, mislim da eto, tad si trebao da shvatiš da ti kada tad ne možeš svojim prijateljima da kažeš nešto da ne urade, onda da si ti, brate, i dalje zagrajan za nju, ti si znao sve vreme da si ti ja sam uvijek govorio, ja kod drveta i na intervju uvijek sam govorio da emocija se gasi, ali da se emocija gasi, ali to nešto što ima prema njoj, to ne može da se opiše. Druga stvar, sinoć, kada je Jovana, na primjer, koja vodi najgledaniju emisiju na televiziji Pink, koja je udarna i koja je voditeljka samo takva, za skoro svakog učesnika je pitala situaciju između mene i Dalile. Onda komentari žirija, dobro, do koga je stil. Komentari žirija su bili svako negdje ko je negdje nas napadao ili se desilo nešto. Bile su pohvale, svaki vid aktivacije bilo kome ovdje u realitiju je da se otprilike usere nama na leđa. Evo, komentarisat ću direktno na sebe. Juče kad je Maja rekla da sam izdao čitavu naciju, da nacija misli da sam lažov, tako dalje, smatram da je to jedan deo navigacije za sve ovdje u kući koji daje za pravo svakom da govori da sam ja lažov i da može da mi komentariše šta hoće. Ako je moja iskrenost laž, ja onda... Ja nikad nisam vidio da si ti slago nešto, ja sam ovdje uvijek bio iskren što se tiče toga. Da, ali ja kažem, s obzirom da je Maja pričala ispred naroda da sam ja najveći lažov, ja nema potrebe da više ovdje budem trambolina za sve ovdje ljude, da bi ovdje ljudi bili aktivni, pametni i da bi oni odskakali. Ovim ljudima, nisu osjetili to u sebi tada kada se sve to dešavalo i nisu komentarisali tada, nemaju potrebe ni da komentarišu kada Maja kaže da si ti lažo. Samo da završim. Tako da, što se mene tiče, neki komentari još sa strane koji sam bio čuo, tako da, što se mene tiče, meni je to dovoljno. Ja da ovdje gubim zdravlje, gubim sve zarad čega? Zarad toga što mi se dešava u životu, a da neko ko sedi komentariše čeka da se ugasi svetlo u 5 i bole ga kurac, a onda ustane u 11 i razloči se ovdje ko slina i onda popunjeno sve, a ja cedim se kod rulek skrpa i budem najveći lažov, budem najgori. To sam sad teo, ali... Na drugim ljudima spavu i komentari su tuđa sranja. Još ovdje ljudi, mi smo blagi. Ne, ja sam... I pazimo šta ćemo govoriti. Budi realan. Ja sam u trećoj sezoni. Ti si cepo po ljudima i legneš i spavaš. Ja sam u trećoj... Da li vas se dumljiva i sa nama i sa svima. Ne, u trećoj sezoni... U trećoj sezoni... Ja pričam u ovoj sezoni... U trećoj sezoni sam bio komentator koji je imao non-stop negativna pitanja. I koji je bio skrnavljen od strane pitanja gledalaca, komentara, ukućena i ostalo. Ja nisam bio komentator koji je rekao svoje mišljenje i otišao da spava, nego sam funkcionisao sa svađanjem 24 časa. Da moraju nas ljudi pitanja da prokomentarišemo. Ljudi moraju da komentarišu, ja to razumem. Sad smo mi krivi što pita voditelje, ko što je tebe pitao, šta misliš ovo? Ne, da se zadajem ovoliko, za šta? Može pitanje, kratko, koncizno i sednem. Ja više, niti ću da funkcionišem kao što sam funkcionisao. Lepo u 5 sati dođem, pokucam na kapiju, ćao, batko, spavam.
da ja ovdje se nerviram zbog Luksa koji krmlja ovdje, da ja razmišljam da li sam kažnjen zbog ljudi koji ovdje zvekeću 24 časa koji su ovdje u rehabilitacionom centru. A ja se cedim ovdje ko krpa i ja na kraju treba da iza... Nije moj izbor, to su provokacije ljudi. To su provokacije ljudi koji daju sebi za pravo na osnovu onoga što uđe u ovu kuću. A to su informacije spoljnog sveta. Kako informacija uđe iz spoljnog sveta, tako se svest ljudima ovdje menja. Kao kada dolaze pitanja i ostale stvari. Ti misliš da mi nismo imali neko milijuna ljudi vas štedili ovdje? Znam ja što govorim. A zašto nisi bio tada isto tako pričao kad si dobio te aplauze silnih gdje si tada se razveo od žene, brate? Jesam. Nisi tako pričao? Jesam. Ja sam uvijek komentarisao da mi je teško. Ja sam komentarisao uvijek da mi je teško. Sad je drugačija stvar. Sad je krenulo onako da se bode. I to osjetim. Ja i dalje. Ja, na primjer, evo, ako je ostao iko da me podržava, neću ja nikog više ni da razočaram, ni da lažem, niti bilo šta. Ako je moja iskrenost laž, ja nemam, onda na igri istine ja ne treba da učestvujem. Ja nikad nisam, ja ne znam. Onda smo mi na igri istine pali zadatak odmah. Ja nikada nisam čuo da si ti slago ovdje bilo koga, iskreno. Ja ne znam. Ja kažem, meni je informacija koja je stigla sinoć takva kakva jeste. Ja, da bitišem ovdje i da se po meni pišaju ljudi koji spavaju, koji će samo čekati situaciju da bi mi se usrali na leđa, samo da bi se priklonili i jednoj i drugoj strani koja ne podržava da li Dalilu ili mene, da bi se priklonili. Ne, stani. Uopšte komentarišem sve. Uopšte komentarišem svaku situaciju. Vi ste se zbog desete situacije zakačili. Ja ne pričam uopšte u globalu. Tako da, što se mene tiče, ja ću reality, ja da opet napravim sranje ovoj kući kao što je bilo u trećoj sezoni, ne pada mi na pamet, zato što su izašli u susret drugi put. Ali da se zadajem i da ja komentarišem i da ja se ovdje borim da dođem do reči ili nešto kratko, jasno i nema potrebe da ja sad, na primjer, kad bude pretres nedelje... Kad si se borio da dođeš do reči, te bra, ti kad god si htio da dođeš do reči, ne. Svako te ovdje saslušuje, mislim. Bilo je lomljave i svega. Mislim, ali moje mišljenje je da kažem, trebao si da kažem, mislim, opet ti kažem šta si ti trebao. Ja bi to uradio, opet kažem, lako je nama trezvene glave da pričamo i da savjetujemo bilo koga. Ali, da kažeš, u pravu ste ljudi, ali budite, ali ja volim ovu ženu. Rekao sam. I čao, ali nema šta... Pa to je, ali to će biti moje sad funkcionisanje. Ali to je tvoj... Nema više, ne obrazlažem više ništa. Od večeras nemam obrazloženja ni za šta. Ja mislim da si ti razočaranja, niko ne znači da si slagao. Niko nije rekao da je... Ja ne znam, Maja koja ima pristup internetu i medijima dođe i kaže. Ona nije uzela, pa otišla na kafu kod bose, komšinice, pa je pitala. Ja mislim da si ti ono što Jason kaže, ozbiljno razočaranje, širom nadmaskom ste vjerovali, i bilo tvoje strane. Neka sam. Ja dok sam ovdje neću da budem... Nikad niko neko da zlažem. Maja rekla. Maja, pa nije Maja ovdje... Maja je rekla priču ime nacije. A ja, da se zalažem, kažem ti opet, ne pada mi na pamet. Ja ovdje 4 dana sam bio družen kao na ne znam čemu. Jel Dejan, jel tebe toliko pogodilo što je Maja rekla? Da. Šta? Pa to. Če treba da pogodilo što znači ime kapira? Pogodilo. Pogodi ljude koji ovdje imaju pola stanja. Ali šta si očekivala Dalila ti? Ne, ajde, kaži. Dođeš do mene, ja ću treći šta sam. Šta si očekivao? Ne, nije. Ne, ja ću doći. Ćete se svaki dan napolju. Ja znam, ali nije, ne, okej je napolju. Ja, ne treba. Ali ovdje se pravi svest ljudima na osnovu onoga što kaže neko tamo. A kome je spraši, kome? A kome? Pa ajmo me zajebavati. Pa kada je, šta si me prvo pitao? Šta si me prvo pitao kad je bila nedelja izbacivanje? Zašto? Za šta? Pa normalna stvar da ste... Pa ne, pa to je to! Ali mene to ne zanima, ali to je to! Ali ti si najveće razočaranje naroda, tačka je kad... Zbog čega, što sam iskren? Zato što si izdo narod, kraj. Šta sam izdo narod? Zbog čega, zbog čega? Jer se padje prema tebi sve ono što je prema narod. Ja nisam nikog izdo. Ja sam uradio ono što sam osjećao. Ako je poenta biti srećan, onda ću biti srećan, pa makar izdo nikog. Pa nisi srećan, to vidiš. Pa dobro, ti vidiš da nisam srećan. Pa dobro. Ima pravo da bude najljud na tebe, šta je problem, da pričamo o tome, najljud na tebe, on samo, oni sam predstavljaju narod. Ali on je toga svesno, Čomi. Ko je to rekao? Šta će onda narod... Pa njegov izbor, a on treba trp kritike, to je cijela priča. Kao što je trpio povoli, 7 dana bilo ga tamo na Bini, kad je bio, kao se kaže, naravno da treba, ovo što mu je Maja rekla ga čeka svaki dan kad izađe. Sjetite se samo za televizije prošli put kad je govorio, kad su bili svi za njega, kad je bilo super, što si protiv tebe, šta je problem? Ne kažem ja za to, ne pričam ja u tome ko je tu, ko nije tu.
A ti ja nisam rekao, meni... Opet ti se najviše zalažeš sad, mali budžet, opet se najviše zalažeš i najviše ti komentariš. Da. Pa normalno je sad, nešto mi to radi. Ne, evo, neću ove ti priče. Ne, zato što to jeste tako. Ne, nisam te ja. Evo, ne, evo, znaš ko nam je prišao? Ma ne mogu, ja sam s tobom pričao. Ko nam je prišao sinoć? Ko nam je prišao sinoć posle našeg nastupa? Ne znam, njih par. Đole! Zanima me, s obzirom da Dejan neće pošto je mene samo direktno prozvao. Ne ti. Ovaj... I ovima koji pobedni, ovima koji... Ovaj... Maš od mene. Ok, prijatelj, čao prijatelj. Ja više ne prilazim. Ja više ne prilazim. Ne tražite više, ali jeste me mršli od kreneta. Vjeruj mi da svi gledaju kroz to kad ja kažem. Ja sam i tekako vrlo dobro posmatrala face sinoć i dok sam bila na Bini, okretala sam se i gledala na video Bimu. Kako je ko ima reakcije. Dalila, ti si bila svesna, ti, tebi ovdje nije prvi put. Ti si ovdje bila svesna ovako, da ćeš dobiti takve... Ovako, ja ću sad da kažem nešto. Takve reakcije od ljudi i publike. Samo da ja kažem, pa ti završavaj. Pa dobro, ja ti kažem, ja sam vrlo fair. Dalila, drago je.